Jedna od najvećih i do kraja nikada istraženih afera iz 90. godina bio je šverc cigareta na Balkanu. Gotovo u svim pričama koje su uvezane sa trgovinom duanom, neizostavno je ime Stanka Subotića. Ovaj biznismen danas se nalazi na optužnici specijalnog tužilaštva za organizovani kriminal u Srbiji zbog šverca. Sa druge strane, Stanko Subotić je pred nadležnim sudovima u Švajcarskoj podneo krivičnu prijavu protiv 23 osobe iz Srbije zbog, kako je to u krivičnoj prijavi navedeno, krivičnih dela protiv časti, iznude, ucene, kleveta i zločinačkog udruživanja. Stanko Subotić govori za emisiju Između redova. Gospodine Subotiću, hvala vam na tome što ste danas sa gledalcima televizije B92. Dosta vremena prošlo od onog vašeg uključenja u emisiju u kojoj sam bio domaćin i u kojoj gost bio Nebojša Medojević. Tada ste iskoristili nekoliko minuta da iznesete veoma teške optužbe na račun nekoliko poznatih biznismena iz Srbije. Doćemo naravno i do toga. U međuvremenu ste registrovali svoj internet portal kao lični medij. Hajde da pođemo od toga. Zbog čega ste to uradili? Dobro veče. To je pitanje na koje ću vam sada pokušati da dam odgovor. Znači, ja imam lažne biografe koji su pravili moju biografiju već zadnjih 15 godina. U javnosti su me predstavljali kao čoveka koji je negativan u svakom pogledu. Tako da sam u godinama iza mene, da bih se odbranio od takve konstrukcije, preduzimao mere tako što sam angažovao advokate, podnosio tužbe, stotine tužbi različitim državama protiv različitih ljudi, protiv onih koji su pisali protiv mene i tako dalje. Međutim, očigledno to te ljude, iste moje lažne biografe, nije, da kažem, nije onemogućilo da i dalje nastave da tu lažnu biografiju o meni i dalje plasiraju javnosti. Posle zadnjih događaja, da kažem, u kojima su mi je podignuta optužnica u Srbiji, posle toga pokušaja da me uvuku u sve aktualne kriminalne delatnosti koje se odvijale na Balkanu, ja sam bio prinuđen da podnesem protiv tih ljudi u Švajcarskoj Ženevi, gde i živim, krivičnu prijavu, a uporedo sa tim, po savetu mojih pravnika, da jedini način koji sam imao da upoznam javnost o tom programu koji sam napravio, to je bilo otvaranje moga sajta. Poslednja vest koja je u vezi sa procesom koji se vodi protiv nas i optužnicom specijalnog tužilaštva jeste da ste ponudili treću po redu kauciju za to da se skine poternici i da se branite sa slobode, mislim 5 miliona evra. Imate li vesti iz suda o ovoj ponudi koju ste načinili? Od početka samog vođenja tog procesa i predprocesnih radnji koje su preduzimane protiv mene su vršeno praktično protivpravne radnje. Znači, vođen je proces protiv, da bi mogli da dođu do toga, da bi mogli da mi vode proces. Oni su otvorili proces u specijalnom tužilaštvu 2006. godine protiv NN lica, a u toj dokumentaciji se jasno vidi da sam ja bio cilj tog predkrivičnog procesa. Što znači da su tada godinu dana prikupljali dokumentaciju ili bolje rečeno falsifikovali dokumentaciju na bazi koje danas mi vode taj proces. To su radili, saslušavali su svedoke i nisu ni na koji način omogućavali mojim pravnicima da se uključe da bi mogli eventualno da me odbrane. Kada je pokrenut proces protiv mene, ja sam u Srbiju dolazio skoro svakoga meseca. Oni su imali mogućnost da me komuniciraju, kontaktiraju kada god su to hteli, međutim oni očigledno nisu mene želeli u Srbiji. Oni su želeli da to pokrenu u momentu kada ja nisam tamo, pošto ja u Srbiji ne živim godinama, znači već 12 godina živim u Švajcarskoj, gde ste me i danas zatekli. Oni su pokrenuli proces u stvari zato što znaju da u tom procesu, da je proces klasično montiran, da su dokumenta koja me opterećuju falsifikovana, da su svedoci koji dolaze na ta suđenja lažna. Znači, oni nisu hteli ni po koju cenu da meni omoguće da mogu sa slobode da dođem i da se branim i da predložim svoju odbranu. Ko su to oni, gospodine Subotiću? Nekako, ovo sa sve što pričate zvuči na jednu veliku kafkijansku zavrhu.
Pa upravo se o tome i radi, da je pravosuđe imalo neki krivični postupak, da je imalo neki dokaz da sam se ja bavio nečim nelegalnim, pogotovo što je smešno, oni mene optužuju za krivično delo zloupotrebe službenog položaja u mojoj privatnoj firmi od pre 15 godina. U redu, ali vas optužuju i za šverc cigareta. Dakle, ja znam, video sam izjavu specijalnog tužioca, gospodina Miljka Radisavljevića, koji je rekao da ta optužnica ima vrlo jasne i snažne argumente i da su oni temelj ove optužnice, a nikakva zavera ili politička priča. Da imaju takve argumente o kakvom je tužioc rekao, oni bi u svakom slučaju moje zahteve prihvatili. Znači, ja sam tražio već godinama i dok je vođen predkrivični postupak, znao sam za njega, pošto sam bio u međuvremenu reketiran od strane ministra unutrašnjih poslova, od strane mnogih poslovnih ljudi i od ljudi koji su učestvovali u kreiranju tog procesa. Znači, ja sam bio upoznat sa tim procesom do kraja. Ja sam im se nudio, pošto nisam mogao da verujem da lažna konstrukcija, da lažna dokumentacija je lažna, i lažni dokazi se mogu pretvoriti u stvarni protest protiv. Ajde samo da razjasnimo tu priču, ko su to oni. Dakle, vi, koliko vidim, u vašoj krivičnoj prijavi optužujete kabinet Vojislava Koštunice. Da, samo moram da kažem, mislim, ko su to oni? Da je to pravosuđe po meni, zbog čega pravosuđe ja ću... Mislim da pravosuđe vodi zaveru protiv vas, to hoćete kažem. Ne, pa zbog čega pravosuđe onda ne želi čoveka kog me sudi... To je pitanje za sud, naravno. Da prisustuje procesu. Zar mislite da bih ja trebao sada, iz komfora u kom živim, ja sam slobodan čovjek, da sada dođem u Srbiju i da uđem u neki zatvor u kojem ću ležati 8 godina ili 10 godina, kao što je slučaj sa drugim ljudima, i da posle toga mi neko kaže da mi se izvinjavamo, dokumenta koja su bila tu stvarno su falsifikovana, ajde, nema veze, možete ići kući. Ja sebi to ne mogu da dozvolim. To je naravno važno pitanje, ali to je pitanje na koje mora da govori sud. Ne vi, ne ja. A to što ste me pitali oko Koštunice i oko Koštuničinog kabineta, to je u stvari srž problema. Zato što je 2000. godine, ja prvo, pod jedan sam bio oficijalni i zvanični distributer cigareta za region Balkana. Dok sam bio u Beogradu, dok sam boravio u Beogradu, ja sam imao firmu koja se bavila legalno tim poslom. Bila registrovana za to. Imala na dva granična prelaza dva maloprodajne objekta. Imala pravo za veleprodaju unutar zemlje. Znači, imao sam već, da kažem, tu privilegiju da sam imao kompaniju koja je imala sve licence za legalno obavljanje te delatnosti. Da vam kažem, koji bi moj motiv bio 95. i 96. godine da kreiram organizovanu kriminalnu grupu koja će se baviti švercom cigareta i krijumčarenjem, a pored toga sam paralelno imao kompaniju koja se zvanično bavila tim i zvanično praktično imala minimalne dažbine prema državi oficijalne koje je trebala da plati. Možda isti onaj motiv koji imaju i vaši poslodavci. Dakle, British American Tobacco i Philip Morris, sa kojima ste poslovali, koje ste zastupali, koji su mnogo puta uhvaćeni kao partneri u švercu cigareta, za to postoji niz dokaza, ali predlažem da o tome razgovaramo nešto kasnije. Vi me nekada pitate to sada, ja ću vam sada to i odgovoriti. Da li su oni uhvaćeni, da li su neki drugi jesu, ljudi gospodine, uhvaćeni? Jesu, gospodine Subotiću, više puta postoje ljudi koji su osuđivani iz korporacije British American Tobacco i Philip Morris. Da, ali gde ja postojim uopšte u tim dokumentima da sam učestvovao u bilo kakvom krijumčarenju, da sam izvršio bilo koje krivično delo na bilo kojem mestu, u bilo kom delu zemaljske kugle. Ako mi to nađete, ja ću onda to prihvatiti kao činjenicu. U redu. Hajde da ostavimo to samo malo kasnije za kraj, da se zadržimo na ovoj priči oko Koštunice. Ali nije kabinet Vojislava Koštunice i ljudi oko njega, nisu oni kreirali prvi put priču o tome da ste vi krijumčar cigareta? Jesu. Ja se sećam i... Pa čekajte, a gospodin Wolf Minić, a Vojislav Šešelj, to je sve 2002. 2003. godine, gospodin Subotić. Ovo sve se događa mnogo kasnije. 2001. godine za mene niko nije javno znao. Sve mojih poslovnih partnera, mojih prijatelja i moje porodice. Znači, ja sam se bavio tim poslom, nisam imao ni jedan zakoniti problem bilo gde. Niti sam bio optužen, niti osuđen, niti sam danas. Znači, ja sam, imam 52 godine, ja sam neosuđivano lica, znači nikada nisam imao problem sa zakonom. 2001. godine prva situacija u kojoj sam se našao na javnoj osudi su članci Hrvatskog nacionala. Hrvatski nacional je znači osvanuo negde u proleće 2001. godine. Apsolutno je u tom prvom članku
Dva čoveka, političara koji su bili napadnuti zajedno sa mnom, su bili Zoran Đinđić i Milo Đukanović. Nemojte mi, molim vas, reći da to nije politički povod i da iza toga nije stajala neka politička grupacija. Da sam ja izvršio neko krivično delo, sa mnom je bilo lako završiti posao. Ja sam, znači, bio lice koje je ucenjivano od strane grupe ljudi koja je objavila prvi članak o meni. Ta grupa ljudi su bili Ratko Knežević, Ivo Pukanić i Novina Nacional. Ima li tu novih stvari? To želim da vas pitam. Pa ima, kojih? Naravno. Ima koji za koje ne znamo? Da, ima pre nekoliko dana, znači, je novinarka koja je objavila prve članke o meni u Hrvatskom nacionalu, koja se zove Jasna Babić. Ona je na svom portalu, koji se zove Portal Oko, uradila jedan članak u kom je priznala kako su nastali ti prvi članci Hrvatskog nacionala, kako je Ratko Knežević i vlasnik tadašnje nacionala Ivo Pukanić, kako su je poslali kod Aleksandra Tijanića u Beograd, kako je Aleksandar Tijanić vodio u kabinet, u stvari u neku kancelariju Vojislava Koštunice i kako je Vojislav Koštunica objašnjavao i pričao o navodnom kriminalu Zorana Đinđića i Stanka Subotića. Vratit ćemo se trgovini i cigaretama nešto kasnije u ovom razgovoru. Hajde sad da se vratim na najavu i na ono što sam rekao u najavi. To je vaše uključenje u emisiju u kojoj ste, između ostalog, veoma teško optužili gospodina Milana Beka i Miroslava Miškovića da su vas prevarili i da su sa vašim novcem kupili Luku Beograd i Novost. Evo prilike, gospodine Subotiću, da nam u najkraće, ako je moguće, vrlo jednostavno objasnite kako je to moguće i zašto sad čitav taj spor između vas i ove gospode mi treba da gledamo kao prevaru, a ne možda kao obligacione odnose ili dugove međusobne u zajedničkom dilu kakvih postoje među kompanijama u Srbiji u ovom trenutku koliko god hoćete. Vama prvo hvala što ste mi omogućili prošli put u toj emisiji da se uključim, zato što mi je to omogućilo makar u 2,5 sekunde da kažem šta mislim. Govorili ste duže od 2,5 sekunde. Da se nisam nalazio ni na kakvoj planini, da se nalazi u kući kod mene ovdje u Švajcarskoj. Druga stvar je pitanje zbog čega je to moje uključivanje uopšte izazvalo toliku buru kod tih istih ljudi koji se našli prozvani. To je pitanje. Znači, to je pitanje. Znači da sam pogodio tačno mesto koje je trebalo pogoditi. U stvari, ti isti ljudi koje sam ja tada prozvao, ti ljudi su zlo Srbije. Znači, to su ljudi sa kojima sam ja na silu praktično ušao u poslovne odnose. To su ljudi koji su mene prevarili u tim poslovnim odnosima i to su ljudi koji su uticali na pokretanje ključnog postupka protiv mene. To su vaše impresije o vašim poslovnim partnerima? Nisu to samo impresije. Pa jesu, gospodine Subotić, ako kažete da je neko zlo, onda je to vaša impresija. Ali ja sam vas pitao konkretno za dve najteže optužbe koje ste izneli. Kako su vas prevarili? Luku Beograd, ja ne znam tačno kakvu je on finansijsku konstrukciju i pravnu napravio da dođe do kupovine Luke Beograd. Međutim, ja to što sam rekao u toj emisiji se tiče sljedeće stvari. Nas dvojica smo imali jedan poslovni odnos koji je trajao još uvijek i posle podizanja optužnice protiv mene, znači 2008. godine, sa jednom ruskom grupom koja se zove Metropol. Radilo se oko toga da je on organizovao privatizaciju preduzeća Putnik u Beogradu i trebala mu je pomoć za imovinu koja se nalazila van granica Srbije, da mu pomognemo kod toga. Ja sam ušao u taj projekat, pomogao sam, zajedno smo radili određene stvari i iz tog dela koji se ticao, znači tih poslova i tog kapitala koji je bio izvan granica Srbije, nas dvojica smo imali profit negde oko 36 miliona evra. Od tih 36 miliona evra meni i mojim partnerima koji smo bili u tom poslu je pripalo 2/3, što znači 24 miliona evra. On je mene zamolio, znači kraj 2007. godine, kada je naplatio taj novac od 36 miliona evra od grupe Metropol, da taj deo novca koji je meni trebao da uplati automatski, koristi i da mu je potreban radi regulisanja svojih obaveza koje je imao prema bankama i finansijskim institucijama, a ticalo se upravo Luke Beograd.
Taj novac on meni do danas u kompletnom iznosu nije vratio. Šta je tu nelegalno, šta je tu kriminalno? Pozajmili ste mu novac, zar ne? Pa jedna stvar je nelegalna, to ste u pravu, je ta što on meni privatno nije vratio moj novac. Ja sam sud, to rekao. To su obligacioni odnosi, možete ga tužite. Da. Tačno. Tu nema kriminala. Međutim, ima, postoji. Ja u Srbiji, naravno, njega da tužim, to bi bilo potpuno smešno i besmisleno, s obzirom na njegovu poziciju u Srbiji i na moju poziciju u Srbiji. Međutim... Do te mere ne verujete u pravni sistem? Gde je? Pa naravno da ne verujem. Mislim, posle svega što mi se događa, ne verujem apsolutno. Tu je, na primer, projekat Miše Beka, u kojem se govori o tome da je on meni dužan, gde je on meni bio dužan 24 miliona evra. Od ta 24 miliona evra, o čemu se radi? Ja sam to naknadno saznao. On je pravio fiktivne ugovore sa preduzećima koje nikakve veze nisu imala sa aranžmanom mojim i njegovim, i od tih pravljenih tih fiktivnih ugovora je uzimao pozajmice od banaka koje su bile namenjene razvoju preduzeća koje su u problemima, i od tog novca je on meni uplaćivao vraćao dugove. Nisam siguran da će ovo naši gledalci razumjeti. Možete to da nam pojednostavite? O kakvim preduzećima se radi? Kakvi fiktivni ugovori? Pa gledajte ovako, ja sam, na primjer, vama pozajmim novac, a ne bi bilo u redu da kupujete od države, na primjer, propala preduzeća koja su se bave, ne znam, proizvodnjom žvakaćih guma ili, ne znam, laka ili ne znam čega trećeg, da od države tražite novac za pomoć za razvoj tih istih preduzeća, da vam država dodeljuje taj novac pod povoljnim uslovima, da vi pravite fiktivne ugovore i da vraćate meni iz tih sredstava, znači državnih sredstava. Čekajte, hoćete kažete da je Milan Beko privatizovao neka preduzeća u Srbiji, da je dizao kredit i dobio novac od države? Od koga je dobio novac? Od države, naravno. Pa fonda za razvoj, od banaka, od koga? Da, od fonda za razvoj, od banaka. Ako to nije legitimno i legalno, ako je to krivično delo, vi ste u njemu učestvovali. Vi ste dobili novac nazad na osnovu fiktivnih ugovora. Da, pa ja sam spreman da odgovaram za to ako sam ja učestvovao. Jeste učestvovali u, ja u biznisu tome, čije osnov su fiktivne ugovore? Jeste, ali ja nisam, da, ali ja nisam znao dakle taj čovjek meni uplaćivao novac. Znate? Ja nisam mogao da znam u Kako Beogradu... Je moguće? Kako je moguće kad dobijete novac na račun svoje firme, morate znati genezu tog novca, morate znati odakle novca. Ja sam ga dobio po osnovu posla koji smo imali sa grupom Metropol i iz posla, znači, koji smo imali... Ali dobili ste ga iz potpuno drugih izvora, iz druge kompanije. Mi je bilo čudno da pitate gospodina Beka, odakle pare iz, ne znam, odavde ili odande? Kakav je sad ovo novac? Gledajte, vi pričate nešto što nije na mjestu. Znači, ja ne mogu da sedim u njegovoj kompaniji i da ja pravim aranžmane pravne, finansijske, na osnovu kojih ću vraćati novac i svoje obaveze prema ljudima i poveriocima kojima imam. Vi možete u vašoj kući uvek da napravite šta hoćete, meni da prikažete to na drugi potpuno način. Kakva uloga je u toj priči gospodina Gorana Mrđe? Goran Mrđe je čovjek koji Miši sa Mišom zajedno pravi sve te financijske konstrukcije koje su u stvari financijski kriminal. Pa on je malo u agenciji za privatizaciju, malo kod Miše po potrebi. S obzirom da je to Miše Beka kadar i Miškovića, oni njih raspoređuju po potrebi malo tamo, malo ovamo, gde im treba. Oni imaju, znači, tu strukturu tih kadrova u nedostatku u Srbiji, čiji su oni vlasnici, i sa njima raspolažu, postavljaju ih na funkcije tako slučajno da budu u policiji, da budu u agenciji za privatizaciju, da budu u bankama i tako dalje, a posle toga malo kod njih u kompanijama, pa malo kod njihove dece i tako dalje. Kako je došlo do ideje kupovine i prodaje Novosti? Kako je rođena ta ideja i taj trougao Bat, Stanko Subotić, Milan Beko? Posle 2000. godine, posle pada Miloševića, Zoran Đinđić, sa kojim sam bio u dobrim odnosima i prijateljskim odnosima, je mene zvao da dođem, da se sretnemo. Tražio od mene, pitao je da li bih želeo da dođem u Srbiju, da se vratim, da ulažem i tako. Ja sam to prihvatio. To sam prihvatio na način, bio sam entuzijasta, verovao sam da je rušenjem Miloševića došla neka nova vremena i da Srbija ide nekim drugim putem. Došao sam u Srbiju i počeo sam da ulažem u Srbiju, počeo sam da ulažem u distribuciju i maloprodajnu mrežu, da stvaram i pravim distribuciju i maloprodajnu mrežu za prodaju, znači, između ostalog i novina.
Tako da tih godina sam upoznao zajedno sa Zoranom doktora Šumana koji je vodio operacije u tom periodu Vaca na Balkanu. Razgovarao sam sa njim, on mi je pričao o njihovim poslovnim idejama, tako da su se praktično uklapali ti poslovi, te moje poslovne ideje koje sam ja imao sa njihovim. Oni su izdavači, ja sam želeo da ulažem i počeo da ulažem u maloprodajnu mrežu i u distribuciju. Tako da su iz tih razgovora se rodila ideja da sednemo zajedno, da razgovaramo i da vidimo kakve bi mogli zajedničke planove da napravimo. Jedan od planova je bila i njihova želja je bila, s obzirom da nisu bili zadovoljni sa količinom izdanja koje su imali u Srbiji, nije im obezbeđivala, da kažem, maksimum za da bi mogli da ostvaruju prihode, da bi bila rentabilna kompanija, njima je trebala još jedna izdavačka kuća. I oni su rešili i razgovarali su bili još sa Zoranom oko privatizacije Novosti. Posle toga što se desilo atentate na Zorana i ubistvo Zoranovog, mi smo nastavili da sarađujemo. Ja sam napravio jedan poslovni aranžman sa Vacom gde smo se dogovorili da početkom 2004. godine da oni uzmu udele kod mene u mojoj distributivnoj mreži, a da ja za uzvrat isto tako njima pomognem oko njihovih poslovnih planova. Jedan od planova su bile Novosti. Kako su te priče našao Milan Beko? Pa ja ne znam, verujte mi, on je upao on je upao u taj plan. Znači, oni su pokušavali na razne načine da kažem da kupe akcije Novosti. Međutim, svaki put kada su dolazili... Govorite o Vacu. Vacu, da, mm-hmm. Svaki put kada su dolazili do kraja, bili su onemogućeni nekom procedurom da dođu do tih akcija. Na kraju smo se dogovorili, dali su mandat meni da ja organizujem u Srbiji kupovinu akcije Večernjih Novosti i ja sam angažovao advokatsku kancelariju određenu u Beogradu, angažovao sam ljude za taj projekat. Sagledali smo, videli smo kako stoje činjenice i pratili smo kako će vlada i država se odnositi u odnosu na tu privatizaciju. Međutim, svaki plan koji su pravili i pripremali da bi njihovi ljudi došli do tih akcija, mi smo im bili smetnje. Bili smo im smetnje zato što smo bili konkurencije. Zato što smo mogli na berzi, ako bi se akcije prodavali na berzi, mi smo mogli da dođemo na berzi i da podignemo cene do maksimuma. Ja da se ogradim, ja nikada nisam ni želeo da budem kupac Večernjih Novosti. Znači, ja sam taj posao obavljao... Vi ste bili posrednik. Ja sam taj posao obavljao konsultantski za Vac. Moj interes je bio u tome da sutra postanem distributer Večernjih Novosti. To je bio moj kompletan interes i interes je, znači, bio jasan. Međutim, oni su kabinet Vojislava Koštunice je onemogućavao prodaju Novosti zajedno sa Manojlom Ukutićem i oni u stvari nisu želeli Vacu da prodaju Novosti. Ni po koju cenu. Razlozi koji su, ne znam. Tako da se to pretvorilo u neku vrstu agonije. Miša Beko se pojavio tako što je čuveni Dragi Mićović, koji je kum Dejana Mihajlova i čovjek koji je tamo neka siva eminencija bio u odnosima vlade Miše Beka, Miškovića i ljudi koji su želeli da bilo šta privatizuju u Srbiji. On je došao kod mene i rekao mi je da može da mi pomogne meni i Vacu oko privatizacije Novosti i da bi želeo da mi objasni kako bi to moglo da se uradi. Znači, rekao mi je da je to praktično predlog vlade, da je to predlog koji je Dejan Mihajlov uputio meni i Vacu. Rekao mi je koji su to uslovi. Uslovi su bili da se kupovina obavi preko Miroslava Miškovića i Miše Beka. I da je to jedini način. Meni je to bilo jasno da je u pitanju, znači, to da žele, da je to reket, da žele da uzmu deo profita od organizacije prodaje akcije Večernjih Novosti. Ja sam razgovarao sa... Jeste pristali na taj reket? Pa, koliko vidim, jeste. Na kraju se može reći da jesam, naravno. Ali ću vam objasniti i kako je došao do toga. Predlog koji su oni dali, ja sam otputovao za Esen i preneo sam kompletan predlog, znači rukovodstvu Vaca. Rekao sam o čemu se radi, koja je, znači, ideja vlade Srbije,
ko mi je tu ideju preneo. Vi govorite o ideji vlade Srbije, vi ste pričali sa Dragijem Mićovićem, a ne sa vladom Srbije. Pa jeste, Dragije Mićović, ali Dragije Mićović koji praktično... Ko je, gospodine, Dragije Mićović koji se pojavljuje u ugovoru između Milana Beka i Vaca kao neki potencijalni medijator? Pa vidite, to jeste kako stvar. Kako gospodin Mićović može predstavljati vladu Srbije? U tome jeste u stvari problem. To je pitanje. Znači, ja sam otišao kod Miškovića u njegovu kancelariju na Novom Beogradu, a gde me je odveo isti taj Mićović. Tada sam prvi put i upoznao Miškovića. Otišao sam kod njega, dok sam ulazio već unutra iz kabineta je izlazio Dejan Mihajlov, izlazio je, ja mislim da se taj čovjek zvao Nikitović ili tako već, koji je bio šef kabineta Vojislava Koštunice, što je meni govorilo da taj isti Mićović stvarno jeste čovjek koji je došao ispred vlade da razgovara sam. To nije normalno. Ja kažem da to nije normalno, ali to je metodologija, znači, koju je Koštunični kabinet primenio u tom slučaju. Razgovarao sam, znači, tada je došao je Miša Beko, bio je tu prisutan Mišković, bio je prisutan Mićović, oni su meni rekli u detalje kako to može da se uradi. Znači, ja sam trebao njima da kažem u kom budžetu, u koji budžet postoji za kupovinu večernjih novosti, da im taj isti budžet dam na raspolaganje, da ja ne pitam koliko će te akcije u stvari koštati, da oni preuzmu taj novac i da će oni u roku od 3 mjeseca 90 dana, što inače stoji u predugovoru koji je kasnije napravljen, te akcije predati meni, a ja istovremeno predati Vacu, znači zadnjem kupcu. Tu ideju, ja je nisam ostvario tako što sam njima rekao da ok, važi, ja to prihvatam. Ja sam otišao u Nemačku, u SN i rukovodstvo Vaca. Vaca je pristao? Molio se ovako. Oni su meni rekli da je to nemoguće. Da oni istovremeno pregovaraju sa vladom Srbije, da pregovaraju sa Koštuničinim kabinetom, i da Koštuničin kabinet njih ubeđuje da će akcije večernjih novosti biti prodate putem tendera. Ja sam bio isto iznenađen. Ja sam im rekao, to su meni rekli. Mene raduje da je tako kako vi kažete, znači to me rastrećuje apsolutno i to nam otvara put za najlegalniju kupovinu. Ali to se nije desilo. Dakle, tendera nije bilo. Ali upravo je tako bilo. Mi smo doputovali u Beograd zajedno u rukovodstvu Vaca, bio sam ja, kompletan tim koji je radio na projektu. Našli smo se zajedno u Beograd jedan dan pred izlazak tendera koji su oni očekivali da će izaći. Miša Beko me je nazvao telefonom i počeo se smeje. Kaže, vi ste smešni, vi čekate tenderi. Ja sam vama lepo rekao, tendera biti neće. Tu oni su bili prisutni, slušali su to. I tendera nije bilo? I tendera normalno, sutra nije bilo. Tender je bio ukinut. Dakle, Vac je na kraju pristao da preko, prema vašoj interpretaciji, Milana Beka i Miroslava Miškovića kupi. Da, onda smo, pošto smo se zatekli... Kako je to inženjering bio? Zatekli. Sudiću, pošto Vac kaže, novac za novosti odvojen je iz kredita, Milan Beko kaže, možda je Subotić bio njihov partner, pokazali su mi neki papir, te stoji da je bio njihov partner, ali sam ja imao direktan ugovor sa Vacom, što je tačno. On jeste na kraju imao direktan ugovor sa Vacom, kada ste vi na neki čudan način nestali iz tog ugovora. Tako, da, iste priče, kombinacije čitave. Video sam jedan i drugi dokument, dakle, znam da vas nije bilo. U tom bolju, to znate i da me je bilo. Znam i da vas je bilo. Tako je. Znači, sutra posle te scene koja je napravljena i tog poništanja tendera, u stvari ne poništanja, nego tako što tendera uopšte nije ni bilo, ponovo je došao čuveni Mićović, sastali smo se zajedno, rukovodstvo Vaca, Mićović i ja. Mićović je nama objasnio da jedini put je, znači, put kupovine večernjih novosti preko Miroslava Miškovića i Miše Beka. Oni su ljudi rekli, ako je to jedini put i način, ok. Tražili su da imamo sastanak zajedno, Mišković, Miša Beko, ja, rukovodstvo Vaca. Rukovodstvo Vaca je teškom mukom to prihvatilo. Inače, Bodo Hombah ima lični animozitet prema ti dvojici ljudi, s obzirom da su oni bili Miloševićevi ministri Jula, ozloglašeni ljudi prethodnog režima, on nije želeo da se vidi sa njim. Kraju je nastio deal sa njima, a vas je isključio, gospodin Ja Sobotić. Sam ga nagovorio, da ću vam samo objasniti, ja sam ga nagovorio da se sretnemo zajedno. Sreli smo se zajedno u Beogradu, rukovodstvo Vaca, ja i dvojica ekskluzivnih prodavaca srpske imovine. Znači, oni su nam do detalja objasnili kako mogu biti kupljeni večernje novosti. Znači, isto što su rekli i meni. Ljudi iz Vaca su rekli, šta da radimo, prihvatamo.
neka bude tako. Napravili smo, znači, ugovore, angažovali smo kompaniju koja je trebala da bude kupac, privremeni akcija Večernjih novosti. Nemačka kompanija je deponovala novac na račun te iste kompanije za kupovinu akcija Večernjih novosti. Ja sam im izdao kontragarancije za uspeh te operacije, s obzirom da oni nisu smeli da rade ni sa Miškovićem, ni sa Mišom Bekom, verujte mi, ja sam bio lud što sam to uradio, a sam uradio. Dao sam im kontragarancije za to. Novac je deponovan, novac je dat, Mišković i Miša Beko su osnovali nekoliko svojih kompanija. Novac je isti taj novac koji je deponovan bio na kompaniji koja je trebala da obavi taj ukupan posao, je deponovala novac po mom nalogu Miškoviću i Miši Beku na tri njihove kompanije koje su oni tražili. Oni su kupili Večernje novosti, kupili akcije Večernjih novosti tako što su se naprasno na brzinu sutradan dogovorili sa Manjom Vukotićem i sa vladom Srbije. Meni su prenosili detalje kako to funkcionisalo, ja sam slušao i telefonske razgovore Miše Beka sa kabinetom predsjednika Koštunice, sa ostalim ljudima, sa bankama i tako dalje, tako dalje. Oni su izbacili akcije, organizovali, kupili akcije, deponovali akcije na svoje tri kompanije. Posle isteka tri mjeseca počinje agonija. Mi smo njima deponovali 24 miliona, ja mislim da je slučajno se pogađa ista cifra, da su imali novca u budžetu za kupovinu akcija. Oni su za ukupan paket akcija, znači vladinih akcija plus malih akcionara. Najveći manjinski akcionar u Večernjim novostima je bila u stvari vlada. I zbog toga je vlada mogla i da inicira najviše prodaju ili obustavi tu prodaju uz pomoć Manje Vukotića koji je imao apsolutno, znači, poverenje malih akcionara. Gde su mali akcionari, gde dobijaju najviše? Pa kada akcije njihove izađu na berzu, na slobodnu prodaju, na licitaciju. Oni su onemogućili, znači, licitacionu prodaju, onemogućili su najpotencijalnije kupce koji su bili i kupce koji su kreditno sposobni. Znam, ali vas to nije zanimalo, gospodine Subotić. Vi ste bili spremni da kupite. Ako ste vi onemogućeni i jedini put vam je da kupite na krimin način, tako što vam se pretpostave dvojica tajkuna koji su ekskluzivni prodavci Srbije i vi ste prinuđeni da to uradite, pa nemojte mene. Možete da odustanete. Pa mogu da odustanem. Vi smatrate da je kriminal u pitanju. Da, ali mogu da odustanem, a već sam potrošio 15 miliona u međuvremenu za 6 godina baveći se tim poslom. Ajde samo ulaganjem u strukturu, ulaganjem kupovanjem drugih preduzeća koji su bile potrebne. Samo jednu digresiju da napravimo kod tog inženjeringa. Nije to, to nije tako. Znači, vi sad optužujete mene da sam ja kriv. Ne vas. Ja samo govorim, ako je to sumnjiva operacija i vi i vas ste pristali da učestvujete u takvoj sumnjivoj operaciji. Dobro, nema problema nikakvih. Sa ljudima... Gledajte ovako, neka ja odgovaram za sve što sam učinio protivpravno. Nema nikakvih problema. Oni su, znači, sa novcem vac, sa izdatim mojim garancijem za te operacije. Dobro. Kupili Večernje novosti. Dobro. Posle tri mjeseca su u obavezi ugovornoj bili. Da predaju novosti. Da predaju novosti i da obezbede, znači, pravnu proceduru i da pomognu oko antimonopolske komisije. Kako da pomognu? Pa da pomognu svojim uticajem, da se možda nelegalno izda neko saopštenje ili ocena. Pa vacu nije trebalo apsolutno ništa nelegalno da bi moglo da kupi. Pa da bi nema. Mogli da kupi. Oni prvo dana nema rešenja antimonopolske komisije. Pa nema, zato što je u stvari zašto? To... Pa zašto? Zato što je to, vidite, politička odluka, a ne odluka institucionalna, tako što jedna institucija antimonopolska određuje koliko koji ima udela u određenoj strukturi privrede i na bazi toga dodeljuje nekom status monopolski ili manje monopolski ili mu određuje da može da kupi neku kompaniju u tom iznosu ili manjem iznosu. Nego je antimonopolska komisija koja je, znači, zloupotrebljena od strane tih istih ljudi, od strane tih istih. Zato su oni i napravili to kao uslov. Međutim, VAC je prihvatio to kao mogućnost i rekao, ako država i antimonopolska komisija ustanove da mi ne možemo biti kupci zato što antimonopolska komisija zbog toga i toga nama ne dozvoljava, mi prihvatamo to stanje, ali molim vas, vi nama naše akcije ćete dati na raspolaganje na drugi način. Mi ćemo da prodamo nekom trećem kupcu koji će biti prihvatljiv za antimonopolsku komisiju. Znači, oni su u tom slučaju samo ljudi nosioci tuđih akcija i tuđeg kapitala. Međutim, oni ovo šta rade? Oni su, znači, oni se danas javno ponašaju kao vlasnici i ne stide se beskrupulozno da to kažu, a u stvari raspolažu imovinom kompanije koja im ne pripada, raspolažu novcem koji im ne pripada i nemaju srama
da to još javno kažu. 2006. godine su oni trebali u septembru mjesecu da predaju te akcije. Oni u septembru mjesecu 2006. godine nisu predali akcije, ali su zato uspjeli da naprave, vraćamo se na početak priče, proces protiv osobe XY osobe u specijalnom sudu, a znalo se da sam cilj te istog procesa ja. Znači oni su 2006. godine u septembru mjesecu počeli da pripremaju proces koji im je kao pretek služio 2007. godine da podignu optužnicu protiv mene. Dobro, zašto su to uradili? Da bi mene izbacili iz svega toga, da bi me iskompromitovali, da bi naterali VAC, da VAC me zamoli i da traži od mene da ja izađem iz istog aranžmana, da budem prevaren. Znači da budem prevaren, što ja sam to uradio, ali iz dobrih namjera prema VAC-u, zato što nisam hteo, ja sam želeo da moj partner, ako ja imam probleme, da oni mogu da ostvare svoja prava. To je u stvari ključ početka priče u kojem ste me pitali zbog čega se to sve događa. Evo, to je zbog toga. Jeste iz istih tih dobrih namjera i pristali na ono što vi zovete reketom, a neki će da kažu mito. Ja sam, moja greška je... Uplatili pola miliona evra po vašim rečima na račun gospodina Mićovića negde u Italiji. To je isto u periodu, upravo tom, znači, u kojem sam govorio agonije večeri. Jeste pristali da date pola miliona, pa mogli ste da ne učestvujete u kriminalu, u onome što danas zovete kriminalom. Jer... Pa dobro, evo, neka je to kriminal, ako je čovjek koji je došao u Srbiju dobrovoljno da ulaže novac, da otvara radna mjesta, ja sam u Srbiju uložio od 2001. godine uložio sam preko 70 miliona evra. Otvorio sam bio 4000 radnih mjesta, otvorio sam nekoliko proizvodnji, uslužnih delatnosti itd. itd. To je moja greška. Našao sam se u vrtlogu korupcije, gdje jednostavno nisam znao više da se snađem, gdje sam već uložio ogromne svote novca, znači u poslove, i gdje sam imao krim krugove, političko-mafijaške, koje su dolazile kod mene i terale me praktično da im ustupam delove imovine, da im uplaćujem novce koji su mi tražili, da bih ja mogao da to rešim. Pokazujete epsku naivnost, gospodine Subotiću, ne znam koliko će ljudi povjerovati u naivnost nekoga vašeg profila, dakle, u čovjeka koji je uspeo da toliko napreduje u biznisu do tačke u kojoj ste se nalazili. Međutim, ako odete malo dalje u prošlost, onda bismo mogli da analiziramo, to vi kažete. Ako bismo otišli iza te vaše priče o ulaganju 70 milijuna u Srbiji, možda ćemo doći do novca koji je, a to je poznata matrica u tranziciji u Srbiji, do novca koji je, mnogi kažu, sumnjivo zarađen, iznesen napolje u Kipar, pa je s istim tim novcem pokupovano mnogo toga po Srbiji i ubačeno u legalne tokove. Sada izvlačite, što se mene lično tiče, iz moje biografije od... pravljene od mojih lažnih biografa, detalje. Znači, to je biografija koju mi je napravio Aleksandar Tijanić. Ja vam sad treći put govorim da ćemo se vratiti na tu temu Mogu vama da pričam o tom delu, da vam odgovorim bez toga. Ja to moram da vam kažem. A sada ću vam reći drugu stvar. Moj novac, znači moj novac i moj kapital. Ja sam, znači, od 79. godine van Srbije. Od 79. godine. Od 70-ih, 80-ih godina sam se bavio konfekcijom u Francuskoj, zarađivao sam odlično. Imao sam veliki kapital u tom periodu. Ali sada pričamo o stotinama miliona. Čekajte, pa reći ću vam. Vas je stavio na listu. Ne znam ko me je gde stavljao, verujte mi, ali nemam nikakav problem da objasnim poreklo svoga kapitala. Zatavili ste mi dužni odgovor na pitanje mita. Izvinite, gospodine Subotiću, vi ste, sem što ste došli da ulažete novac u Srbiju, došli i da ulažete u neke pojedinačne ljude koji se bave sumnjivim operacijama. Dakle, vi ste, po vašoj tvrdnji, praktično... Nije to nije mito, molim vas, da vam kažem jednu stvar. A to finansiranje političke partije? Šta je pola miliona na račun nekoga koji je tako blizak sa ljudima iz vlade, recimo? To je reket. I zbog toga... Vi ste tako lako pristali na reket. Pa šta ćete da uradite kada ste prinuđeni? Ako vas reketira ministar... Zašto ste prinuđeni, gospodine Subotiću? Koji su to viši ciljevi zbog kojih ste pristali na reket, ako ga vi zovete reketom? Ja vam ponovno kažem, mnogi će to smatrati mitom. To je za mene bio reket. Znači, došao je kod mene i jednostavno je zahtevao to od mene. Zahtevao je da mu to uplatim. Blokirali su mi bili sve procese u Srbiji.
Znači oni su došli, on je došao sa, zajedno sa Mihajlovim kod mene u moj hotel na Sveti Stefan. Zvali su me da ja doputujem, ja tada nisam mogao da doputujem, čuli smo se telefonom. On mi je rekao da mu je potreban novac da bi to rešio, te probleme koji su sada nastali, pošto, a paralelno sa tim, zajedno sa Miškovićem i Mišom Bekom, sa Mišom Bekom, Miša Beko je inače tu bio veliki operativac. On je inače veliki operativac u prevarama. Mišković je veliki gospodin, on je po strani, on samo nadzire od gore, povremeno potapše po leđima, odobri, ne odobri i tako dalje. Znači, oni su zajedno, kao grupa jedna, prema meni nastupili tako što su me reketirali. Oni su me reketirali. Ja sam bio prinuđen. Ja sam se prvo prevario što sam 2000. godine se vratio u Srbiju. To je bila moja najveća greška. Znači, tu sam pogrešio. Vratio sam se u zemlju koja je tek počela da se stvara. Vratio sam se u zemlju kojoj je korupcija dobar dan. Vratio sam se u zemlju kojoj je kriminal dobar dan. Znači, morao sam da budem svestan toga. To je greška, tačno. Kada sam počeo da ulažem novac, da ću biti prinuđen ili da igram po njihovim pravilima, ili ću da nastradam. Što mi se desilo? Meni, ja sam bio, nisam hteo da igram po njihovim pravilima, bio sam prinuđen, znači, da radim po njihovim nalozima i njihovim instrukcijama, a kasnije opljačkan, a evo danas i procesuiran u Srbiji, da se dokaže konačno da ja to što danas vama govorim nema nikakvog značaja. Zašto da nema značaja? Pa jedan čovjek koji je na optužnici specijalnog suda za organizovani kriminal, na crvenoj poternici, a niko se ne pita zbog čega sam ja uopšte na poternici. Od čega se ja to bežim? U kom sam ja to bekstvu? I da li sam ja uopšte u bekstvu? Jel vidite vi mene da sam ja čovjek u bekstvu? Ne, ne vidim. Ako sam vas dobro razumeo, dakle sedimo u Ženevi, u da. Hotelu. Ako sam vas dobro razumeo, vama je bilo rečeno da tih pola miliona služe za finansiranje Demokratske stranke Srbije. Jel to što vam je rekao gospodin Mićović? Ko vam je to rekao? Jeste, Dejan Mihajlov, Mićović, ko? Mićović, da. Mićović mi je rekao da je to za DSS, da je to novac koji je to on mora da pomogne unutar njih, da postoje ljudi koji nemaju dovoljno novca i tako dalje. Ste... On mogu da mi izmisli što god hoće, razumete? A koliko ste partija finansirali? Gledajte, ovako, to što me sada pitate je jednostavna stvar da vam odgovorim. Jednu jedinu partiju sam finansirao i pomagao dobrovoljno. To je Demokratska stranka, DS. Znači, stranka Zorana Đinđića. A koje niste dobrovoljno pomagali? Pošto znamo, ovi drugi su sve sami, evo vidite kako su reketirali. Možete konkretno da odgovorite na pitanje koje ste sve partije dobrovoljno ili nedobrovoljno? Pa gledajte, u toj Futuri sam zatekao jednu svesku knjigu koju su mi doneli iz mog menadžmenta 2000 i, oprostite, molim vas, 8. godine, u kojoj su mi rekli da je firma u velikim problemima. Objašnjavali su mi, što bi za mene bilo vrlo iznenađujuće, onda su mi objašnjavali da firma za svoje lokacije po svim opštinama mora da plati po to za svaku lokaciju toliko i toliko novca u gotovom, a to su milionski iznosi. Koje? Ja sam pitao da mi je pokažu kome daju taj novac. Pa rekli su mi da daju političkim strankama koje vladaju po opštinama u Srbiji. Pa kažem, a ko je postavio ta pravila? Pa kažu, kao, ne znate. To su najnovija pravila. A kome ste lično videli? To su, ja sam lično, lično jedino pomagao Demokratsku stranku. Dobro. Zar niste Novoj demokratiji davali? E pa, Dušan mi, oprostite, se vidite, uhvatili ste me sada u laži. I Dušanu Mihajloviću sam dao, uplatio sam mu bio za kampanju njegovu Crna ovca, Bela ovca, nekih 50.000. Ja vas ne pitam zbog gospodina Mihajlovića, govorit ćemo o njemu nešto kasnije. I on je isto, ali njemu nisam davao, on mi je isto reketirao, vidite. Ministar policije, koji je ujedno predsjednik jedne političke stranke koja je na vlasti, koja je koalicijni partner, sprovodi istragu protiv nekog čoveka koji je navodno osumnjičen da je se bavio krijumčarenjem ili bilo čim nelegalnim. Istovremeno, istog tog čoveka posećuje, viđa, traži novac od njega i pomoć od njega. Kako se to zove, recite mi, molim vas, dobrovoljno davanje priloga ili se zove organizovani reket od najvišeg državnog organa vlasti u zemlji? Vaši advokati kažu, dali ste Mihajloviću 250.000 evra ne da bi sprečio istragu o nečem lošem što ste vi napravili, već da ne bi uradio i da vas ne bi optužili za nešto što niste uradili i zašto niste krivi, zašto nema osnova. Pa ko, gospodine Subotiću, ministru policije, predsjednicima partije u bilo kojoj zemlji
daje toliki novac da ga ne bi optužili za nešto što nije uradio. Pa vi meni pričate kao da živite na Marsu, a ne živite u Srbiji. Pa ne, ali možda ste, a ne živite u Srbiji. Moram da vam postavim tako pitanje. Ajde, možda ste mogli da izađete iz svih tih biznisa. Možda ste mogli kao svaki normalan čovjek i biznismen da se vratite u Ženevu u kojoj živite i da kažete ja ne želim da radim sa ovakvim ljudima. Možda ste mogli da podnosite krivične prijave protiv njih. Jer, znate zašto? Pa to dozvolite sam upravo, mi samo, to sam mi samo, samo ovo da primetim. Dakle, da se vi, gospodine Subotiću, niste našli u ovakvoj priči, znači da ste i dalje sticajem okolnosti u dobrim odnosima sa Miroslavom Miškovićem, Milanom Bekom, za koje tvrdite da stoji iz ovih kampanja, da ne postoji krivična prijava, mi ništa ne bismo znali o svim ovim krivičnim delima o kojima vi govorite. Građani Srbije to ništa ste... apsolutno ne bi znali. Da li je to istina, gospodine Subotić? Da li bismo znali? Da li građani Srbije ne bi znali, to je svakodnevnica u Srbiji. Znači, ne, da li bismo ovim konkretnim krivičnim delima koje vi apostrofirate bilo šta znali, da je vaša istorija drugačija, da ste danas u super odnosima i s gospodinom Miškovićem i sa Mirčom Bekom, da nema krivične prijave, da poslujete normalno u Srbiji, jel bismo znali za rekete koje pominjete, za izbjegavanje poreza, za financijske malverzacije, ja za fiktivne ugovore. Kako ja sam se, verujte mi, nadao prvo da će 2000. godine Srbija ići nekim drugim pravcem. Da se Srbija neće vraćati nazad i da neće Miloševićevi ministri koji su vladali Srbijom, znači u najužasnijim godinama, se vratiti na vlast u Srbiju. Zajedno, znači, sa Aleksandrom Tijanićem, sa javnim servisom. Ko vlada Srbijom danas, recite mi? Molim vas, posle ubistva Zoranovog. Ko vlada? Pa vladaju ljudi koji su vladali i u vreme Slobodana Miloševića. Vladaju ljudi, znači, koji su organizovali medijsku kampanju i pripremu likvidacije toga čoveka. Ko to vlada Srbijom koja je učestvovao u organizaciji atentata na gospodina Đinđića? O kome pričate? Čekajte, molim vas, ovako. Ko je došao na vlast posle ubistva Zorana Đinđića? Molim vas, postoji ko je došao presuda, na vlast? Postoje ljudi koji postoje su osuđeni. Ljudi izvršioci koji su to uradili. Postoje, znači, izvršioci, postoji čovjek i grupa ljudi koja je bila, znači, zvanična policijska formacija te iste države. Postoje ljudi koji su bili podržavani, znači, podržavani politički od Zoranovih protivnika. Postoje ljudi, znači, kao danas direktor javnog servisa koji je vodio medijsku kampanju protiv Zorana Đinđića, što se iz dana u dan dokazuje i novim činjenicama koje izlaze na svetlo dana. Između ostalog, gospođa Jasna Babić svoju izjavu koju je dala pre nekoliko dana. To dokazuje isto tako. Znači, šta je danas što tera predsjednika Srbije, znači naslednika Zorana Đinđića, da toleriše te ljude na javnoj sceni u Srbiji? Pitajte njega, molim vas. Nemojte pitati i mene. Ja sam se u Srbiji zatekao. Znači, zatekao sam se, zatekli su me događaji. Priznajem da sam napravio grešku. Trebao sam sav svoj kapital baciti niz vodu. Svih 4000 ljudi koje sam zaposlio pustiti u vraga. Napustiti Srbiju glavom bez obzira, i to bi u svakom slučaju privatno za mene bila najveća moja odluka koju bi napravio u životu. Napravio sam, znači, najveću grešku u životu tako što sam počeo da pravim kompromise sa tim ljudima. I to priznajem. I spreman sam da odgovaram za to. I zato danas i pričam o ovome. Znači, nemam problem da govorim o tome.